A u čemu je problem tvoj? Da se ljubim pred televizijom na zakupar, gledaj mi Čale, gledaj njeni roditelji, gledaj šta sam ja, neću, to mi je blam, brate, šta? To meni blam da radim na televiziji. Šta ti je malo pre rekao da voliš? Šta? Šta ti je malo pre rekao da voliš? Šta sam rekao? Da je uredno. Da. To ti nije blam da kažeš. A uredno, volim kad je devojka uredna, ne ona, kad je devojka uredna, to volim, u čemu je problem? Šta treba kažem da volim devojka da smrdi? Smeti pa ja nju nikad nisam osetio da smrdi, da ti odmah kažem. Zabrijač, samo noge jedom, zabrijač ti govori, nemoj ti da govoriš. Toga nego se upale one... Zabrijač ti je rekla, alo, dečko. O, dok... Zabrijač ti je rekla. Ja pitao iz zezanja, ja briješ ribu, iz zezanja. Dobro, iz zezanja, izvinjavam. Ja to volim. Brijem sve. Ja volim kad uredno. Sve, evo sad ću ruke da idem da skinem. A mi nikad smo imali seks, ti ćemo imati pred kamerama, televizije. Ti se ljubim s njom žvaka i to. Mi se ljubimo na obraz i na blic. Čemu je problem? Sutra će moje dete, dakle sutra da ne bude, sve on gledat će moje dete neko. Kada će, šta si radio? Imali smo ono zezanje, onaj klip što je bio, to je simulacija zezanja bio. U čemu je problem? A dobro, gledat će i to. U ne gledaj to. Ono, zove se Janjušinju kurac. E, ako me Žiža još jednom bude pitala za pare, otrat ću joj kurac. Boli!